gospodine Patak. Zašto si tužan? Nekako sve što zavolim samo me ostavi i ode. Kao i ti ribice, smrdljivo uginula ribice. Znaš dobro da je smrt neizbežna, samo su bivše devojke na ulici neizbežne. Bla bla bla, sada sam... Pohovana ribica. A jao bre, znam da si gladan, ajde. Pitam se šta je uopšte ljubav u ovom okrutnom svetu. A ja se pitam ko izvuko daljinski za klimu iz one kesice u koju smo je kupili, jeli? Pa ja sam izvuko, zašto bi bio u kesici? A ti si to uradio, vrati mi najbolji ortaci narukvicu odmah. Evo ti smrdljiva narukvica. Pohovana ribica mi je bila jedini prijatelj. Moraš da naučiš da razlikuješ prijatelja od neprijatelja u životu. Primer neprijatelja, strašni gušter. Karakteristike, ima oštre zube i ne voli seriju Lost. Primer prijatelja, nema oštre zube, voli seriju Lost. Ti voliš Lost, zar ne Medonjo? Ja volim samo kockanje i da popijem hladno pivo s rtacima, jel tako momci, a? Tako je maturije. Gosan Patak, ako ne voliš sebe, ne mogu ni drugi tebe da vole. Ako te niko ne voli, kako da voliš sebe? To je primer začaranog kruga. Evo još jedan primer začaranog kruga. Beži odavde začarani kruže, niko te ne voli. Mačo, da. Ribice, hvala ti na divnim savjetima. Moram da naučim da letim i da odem iz ove učmalosti. To je zvučalo kao pretenciozna metafora, a u slučaju da nije, ako stvarno ideš da letiš negde, kupi mi pljuge u povratku, molim te.